Dobrodošli na kanal Tarotologija. Ovo je mesečno otvaranje za raka i, dragi moji rakovi, samo ovo otvaranje je naravno generalne prirode, što znači da je opšte, nije lično i neće se svaki rak prepoznati u njemu. Ono što je bitno još da se kaže da samo otvaranje važi za znak i podznak znaka raka. I hajmo sada polako da mešamo same karte i da vidimo što se to bitno dešava u septembru za rakove, na šta trebate da obratite pažnju, koju vrstu saveta može da ponudi tarot, kako da vas pripremi za mesec septembar i hajmo da vidimo šta to tarot ima da vam poruči. I prvo izvlačimo karte za početak meseca, pa onda za sredinu. I hajmo polako da krenemo. Ova prva kolona ili grupa karata je naravno početak meseca. Ova ovde središnja sredina meseca, kraj meseca je sa ovom grupom zadnjom karata. Kada pogledamo sam početak meseca, vidi se prva karta koja se odmah uočava je sedmica mačeva. Početkom meseca budite oprezni, dragi moji rakovi, iz prostog razloga da zato što ima šanse da sretnete neke energije koje možda nisu baš toliko dobronamerne, znači ljudi možda pokušavaju nešto da vas prevare, slažu. Uvijek kad je u pitanju takva energija, ljudi se pitaju pa kako ja to sad mogu da se zaštitim. Pa jednostavno, ako vam neko nešto priča, nemojte na prvu loptu da poverujete, nego proverite. Ako trebate da potpisujete neki ugovor, insistirajte na tome da imate vremena da proverite sa nekim ko nešto više zna o samoj stvari, da li neko sad može stvarno da dođe do kvalitetnog advokata ili da pitate svoje prijatelje oko sebe. Kako kažem, nemojte reagovati na prvu loptu kada ste u grupi ljudi, jednostavno vodite računa o svojim stvarima. Takođe, nemojte lakoverno nekome poverovati ako vam, recimo, traži pomoć. Ne kažem da trebate sada da budete paranoični, da proveravate svaku stvar, ali imati rezervisanost za početak meseca, rakovi definitivno to trebaju da vode računa, jer sedmica mačeva se nikada ne pojavljuje bez razloga. Ono što je bitno, kako je ovo energija u kojoj trebate da vodite računa, mnogo je jasnije kada se pogleda četvorka štapova, zvezda i karta kočije. Početak meseca je za rakove fantastičan u smislu da ostvarujete neke svoje želje i ciljeve. Četvorka štapova, kao i sve četvorke, donose stabilnost i sigurnost u život raka početkom meseca septembra. Četvorka štapova takođe predstavlja i neku vrstu proslave, neku vrstu trijumfa u okviru doma, porodice, tako da nije isključeno da će rakovi imati priliku da prisustuju nekoj vrsti takvog slavlja. Obično takva slavlja izuskuju i veću grupu ljudi, tako da tu dolazimo do toga da budete jednostavno samo oprezni, da ne uzimate neke informacije zdravo za gotovo. S obzirom da se pojavljuje i karta zvezde, ono što ja uvek volim sa kartom zvezde, to je karta koja ljudima daje svežu perspektivu, novu nadu. Mnogi rakovi će početkom meseca biti iznenađeni time da ljudi oko vas mogu da, kao kažem, da vam izađu u susret, da vas saslušaju, da vam pomognu. Obično sa kartom zvezde ljudi imaju priliku da ponovo poveruju neke lepe, dobre stvari u životu, zato što je zapravo karta zvezde zapravo karta nade.
I za sve one rakove koji jednostavno nisu imali čemu da se raduju do sada, evo vam početkom meseca, dragi moji, imat ćete priliku da imate ljude oko sebe koji će želeti da vam pomognu i koji će vam vratiti veru u to da se neke stvari mogu promeniti, da neko može, recimo, nemojte se iznenaditi ako, na primjer, neko priđe pa vam ponudi izvinjenje ili vam ponudi neku vrstu pomoći ili vam se, kao kažem, ispravi nešto što vam je uradio u prošlosti što nije bilo, kao kažem, sjajno ili lepo. Kada se gleda ova karta kočije, za mnoge rakove, početak meseca takođe predstavlja neku vrstu prekretnice, jer karta kočije kad se pojavi, ljudi obično preuzimaju odgovornost na sebe. Znamo da kočije, recimo, imaju uzde, pa tako kočiješ kontroliše celu priču. E pa ovde rakovi uzimaju odgovornost i preuzimaju odgovornost na sebe. Nije isključeno da imate i neku vrstu nagrade, da neko prepozna šta i koliko vredite u njihovim životima. Posebno je ovo dobra energija za profesionalne karijere. To je onaj trenutak kada imate priliku da ljudi oko vas prepoznaju koliko vredite i da to što vredite ne ostane samo na rečima ili na tome, e, ti si super i to je to, nego da vam neko jednostavno pruži podršku ili da vas nekako nagradi, neka vrsta bonusa ili neke, kao kažem, nagrade. Kada se pogleda sredina meseca, ono što moram da vam kažem, uvek je bitno da znate kada se pojave mačevi, da mačevi upozoravaju. Znači, ovo nije izričita energija koja kaže to i to će se desiti. Kao i sa sedmicom mačeva, trojka mačeva je izuzetno zahtevna energija iz prostog razloga zato što trojke u tarotu predstavljaju odnos naš sa sredinom, okolinom i komunikacija. Trojka mačeva je zapravo karta koja govori o mogućnosti da nam neko polomi srce, da nam neko kaže neke stvari koje mogu da nas povrede, znači da izgovori nešto što možda u suštini nije istinito, ali da u tom trenutku želi da nas povredi i izgovara neke stvari koje donose bol. Ono što je bitno rakovima da u takvim trenucima čuvaju sebe i da shvate da je to taj jedan trenutak. Jedina dobra stvar sa trojkom mačeva je zato što to nije energija koja govori o nekoj trajnosti, znači to nije neka četvorka, petica ili nešto što je jače po dužini trajanja, to je trenutak. I onda što ja ovde volim, ova sama karta koja, kao kažem, iziskuje neku energiju od nas, jer na kraju neko može da nam izazove svađu, pa možemo da se svađamo sa nekim. Bitno je da takva karta uvijek bude okružena nekim racionalnim kartama. U ovom slučaju vi ovdje imate i dvojku štapova i dvojku pentakla. Dvojke su u samom tarotu dualitet. Predstavljaju partnerstva, predstavljaju odluke, predstavljaju izbor. Tako da dosta rakova baš posle ovako nekih možda izgovorenih teških reči prave neke odluke koje ste vrlo verovatno trebali i ranije u životu da napravite, ali niste bili spremni na njih. E sada, dvojka štapova je trenutak kada neko shvati koliko vredi. Pogotovo ako ispred sebe, na primjer, imate osobu koja vam izgovara stvari koje vi znate da ne stoje, izgovara ih na baš ono što sam vam rekla. Zna tačno šta vas vređa, šta može da vas povredi, pa jednostavno izgovara stvari koje možda i nisu istinite. U tom trenutku je bitno da čovjek zna ko je i šta je. Dvojka štapova je prilično, kako kažem, jaka karta shvatanja lične moći, hrabrosti, originalnosti i pravljenja odluke, jer to je onaj trenutak kada rak može slobodno kaže, a ja ovo ne zaslužujem. Dovoljno je da vi budete sigurni da vi to ne zaslužujete. Tada treba mozak da se uključi u celu priču, da se emocije stave po strani i da vi realno pogledate šta je ono što vi trebate da uradite u nekim takvim situacijama. Dvojka pentakla je takođe karta balansa, adaptiranja, fleksibilnosti. Ono što ljudi ponekada smatraju da doprinose na neki određen našem da doprinose na neki određen način našem životu i sada u nekom trenutku pomisle da su postali previše važni. To je onaj trenutak kada imate u emotivnim vezama, kada neko kaže ti ćeš bez mene ostati, neće ti ništa ostati otprilike, ako ja odem ti nemaš ništa. Ili na poslovnom, u poslovnoj sferi kada neko kaže ti si bez ove firme ništa.
Imam utisak da dosta, ili ne daj Bože, ovo može za neke rakove biti u porodici, kada imate trenutak da neko govori ti si bez nas ništa. Hoću da kažem, svaka osoba zaslužuje poštovanje. Rakovi su, bar ono što se ovdje vidi jasno, se trudili u prethodnom periodu. Ako imate nekoga da vam ovako vrlo ružno saopštava neke stvari, a znate da to nije istina, nemojte se libiti da ih postavite na svoje mesto, zato što imam utisak da postoje ljudi koji su dosta ljubomorni i da sve ovo što pokušavaju nekako da kažu da dolazi iz lične frustracije koja nema nikakve na kraju veze sa vama. A sve to govorim zato što se ovdje pojavljuje paž pentakla. Paževi su u samom tarotu vrlo lepa energija koja motiviše, nosi poruke, prenosi informacije, tako pokreće ljude. Paž pentakla je izuzetno korisna energija zato što je to energija koja sa sobom nosi priču, manifestacije, solidnih početaka, dobrih vesti, novih ponuda. Znači, neko vam pokušava da vas, kako kažem, naljuti, pokušava da vas povredi zato što vi dobijete nešto u životu što očigledno i oni žele, a neće dobiti. Tako da, nemojte se iznenaditi da s jedne strane dobijete, znači, pohvalu, dobijete neko unapređenje, bonusa, da to kod nekih ljudi kod kojih bi po vama realno trebalo da izazove samo sreću i da budu zadovoljni, da oni budu prilično onako ljubomorni i da reaguju u tom trenutku iz ljubomore. Ono što je bitno za rakove da to ne uzimaju ka srcu, jer kao što sam rekla, vi dobro znate ko ste i šta ste, ne treba sebe da povezujete sa nekim koji u trenutku reaguje zato što je zavidan ili jednostavno zavist je mnogo gadna stvar. Ljubomora još i nekako može da se oprosti, ali kad je neko zavist gaji kod sebe, to nije energija koja ljudima daje uspeh u životu. Oni imaju mnogo veće očigledno probleme nego što bilo koji rak ima u bilo kom trenutku. Kada se pogleda kraj meseca, vidi se karta obešenog čoveka, vidi se visoka prvosveštenica, vidi se četvorka mačeva. Sa obešenim čovekom to je karta velike arkane koja govori o trenutku da neko je dao sve, i dalje, kao kažem, nema tu potvrdu da je to nešto dovoljno što je dao. To je, zamislite kad imate situaciju da se vi veoma dosta trudite na poslu, a neko to ne ceni. Da se, recimo, trudite dosta u privatnom životu, a da ta strana koja dajete ljubav, dajete vreme, dajete, kao kažem, celog sebe, da to dovoljno ne ceni. U takvim situacijama ljudi imaju utisak kao da su izokrenuti naopačke, da vide neke stvari koje jednostavno ta druga strana ne vidi. I ono što moram da vam kažem, sa obešenim čovekom obično ljudi i dobiju tu neku drugu stranu priče da shvate da na primjer, kada vidite da neko ne ceni vaše vreme, da neko ne ceni vaše znanje, do sada ste nešto, na primjer, ignorisali, evo ga trenutak kada to više ne možete da radite. Zašto? Zato što shvatate da zaslužujete više, da trebate više da dobijete. S obzirom da se ovdje između ova karta nalazi i desetka kupova i četvorka mačeva, dosta rakova može da se desi da bukvalno imate taj presek u mozgu da shvatite moja sreća nije ovdje, moja sreća je negde drugde, ili moja sreća nije pored tebe, ili nije na ovom poslu, ili nije u ovoj vezi, ili nije sa ovom porodicom. I da im jasno saopštite da neke stvari želite da menjate. Četvorka mačeva je vrlo često karta koja nas podsjeti da nam je potrebno vreme da ponekad napunimo baterije, da ne trebamo da provedemo život samo brinući se o tekućim problemima, već za sebe moramo da izdvojimo vreme kada imamo prostor da se posvetimo sebi, da pravilno jedemo, da pravilno spavamo. Nije isključeno će krajem meseca dosta rakova malo imati potrebu da dignu ruke, bukvalno sad karikiram od života i da se prepuste nekim stvarima, da se, kako kažem, naprave prostor da malo neguju sebe. Ono što je ovdje bitno, dosta vas bukvalno na taj način dolazi do neke vrste apsolutne sreće, zato što desetka kupova predstavlja to. Sve desetke u samom tarotu su karte koje završavaju ciklus. Znači, prave kraj jedne priče da bi započeli neku novu priču. Za mnoge rakove kraj meseca može značiti da neko, recimo, naprasno shvati da ne treba da više radi u nekoj firmi, da naprasno shvati da treba da napusti neku vezu, da
ne treba, da vam ne treba neko prijateljstvo, da raskrstite recimo sa porodicom koja je recimo previše zahtevna, ali nekada se to kaže raskrstiti, znači to nije ta energija koja tresne, vrati mi i kaže više nikad neću da pričam s tobom, ne, to je energija koja krene da svodi račune i kaže vi se prema meni niste ovde ponašali kako trebate, ne zaslužujete više moje vreme, ako se popravite možda ćemo se ponovo videti u nekoj priči, ali ako ovako nastavite, ćao, doviđenja. Za mnoge rakove je to toliko oslobađajuća energija zato što imam utisak da neko malo mučenje rakova traje dosta dugo. Kada imate tu situaciju da jako dugo ne vodite računa o sebi i o tome koliko vi dajete, pa onda shvatite koliko dajete i počnete da vodite računa o sebi, tada čovjek kada izgovorite neke stvari, kada se izbori za sebe, a kraja meseca se jasno vidi da će dosta rakova bukvalno onako lupiti šakom o sto i reći dosta, ovo je dosta, sad je dovoljno. Znači, to je onaj trenutak kad vam se život menja zato što ste vi rešili da ga promenite. Sa visokom prvosveštenicom mnogim rakovima će biti bukvalno kao da vam je neko upalio sijalicu u mozgu i kaže vam otprilike ovo je ovaj trenutak kada ti trebaš da gledaš samo sebe i ovo je trenutak kada trebate da verujete svojoj intuiciji. Mnogim rakovima će biti ponuđene neke stvari, znači dobit ćete neku vrstu predloga, neku vrstu da li ugovora, da li čistog predloga da nešto promenite u svom životu. Bitno je u takvim situacijama jednostavno, dragi moji, da verujete svom šestom čulu, da verujete svojoj intuiciji. Ono što je ovde se u celoj priči izdvaja da sredinom meseca ovaj paž pentakla stvarno donosi ogromne prilike i šanse u život rakova. Sve što se posle te situacije dešava krajem meseca je izvor samog ovog paža pentakla. Prema tome, s obzirom da su na istoj poziciji, obratite pažnju, dragi moji, rakovi, za celu priču i nemojte zaboraviti da slušate svoje šesto čulo. Ljudi u današnje vrijeme vrlo često zaborave da trebaju da obrate pažnju i na svoj instinkt. Ovo bi trenutno bilo sve za vas, dragi moji rakovi. Želim vam uspješan mjesec septembar. Pozdrav i do slušanja.